Kako, to je moje? To je moje. Ja sam odmah mislio kod lekara da sam. Nije, nije. A ne, odmah me sad... Obilazio Niši. Dobro. Nije li me pozdravio neko? Rito me Mihajlo. Nije li me pozdravio neko? Rito me Mihajlo, on sa svoje društvo, ja ću tako u sebe u mjesto. Pa kaži, bili si iz Mihajla, inače ništa, ne bih tako. Kako dođemo, dođemo do ono pravo. Dođemo do ono pravo. Mihajlo. Vidite na gona. Na penalti treba. Rule tvoje! Daj mu odmah, bre! A igraj drugu stranu, sve igrate tamo, levo. Ajmo, bre, izađi, bre! Izađi! Izađi, Pele! Izađi, bre! Drugo ću vreme, ne može da radi.